Penzioneri Nove Pazove su bili vrlo zainteresovani za proveru krvnog pritiska, nivoa šećera u krvi, holesterola, triglicerida i oksigenaciju krvi, što im je omogućilo njihovo udruženje u saradnji sa Crvenim krstom Vojvodine i Stare Pazove. Ovu akciju su ocenili kao veoma dobru jer smatraju da im je to potrebno, pošto na osnovu trenutnog stanja znaju da li im je potrebna češća kontrola ili odlazak kod lekara. Ovo sam čula preko prijatelja normalno. Rekao dođem, prva sam bila na redu, prezadovoljna jer sve je u redu. Mislila sam da mi je nešto, ne daj Bože, šećer previsok, ali na granici je sve i toliko su svi ljubazni, pošto sam sa štakom da sam prva. Posle velikog problema koje sam imao sa povišenim šećerom, evo i ova jedna redovna kontrola u našem objektu Doma penzionera. Rezultati su sasvim zadovoljavajući, tako da mogu mirno da idem kući. Došla sam da eto čisto da proverim krv i šećer i to. Nisam ovako nešto normalno pijem tablete za pritisak i to, pa čisto da proverim. Akcija je organizovana u okviru nastavka projekta prekogranične saradnje sa Bosnom i Hercegovinom pod nazivom Zdravo starenje, koji je usmeren na preventivne preglede starijih sugrađana i rano otkrivanje određenih zdravstvenih smetnji. Crveni krst i opština Stara Pazova su bili učesnici u njemu, prepoznali njegov značaj i nastavili sa aktivnostima i nakon završetka istog. Tako da mi je zaista danas velika čast i zadovoljstvo biti ovdje i što su prepoznate vrednosti ovog projekta i što se stariji sugrađani uvažavaju i što na taj način shvatamo svi da smo jedni drugima bitni i da jedni bez drugih ne možemo bez obzira koliko godina imamo. Imamo fin odziv za naše penzionere zbog druženja i tako. Pa fino je, treba ovako češće malo za nas. Kategorije. Sada smo ovo da probamo da napravimo, da naši članovi osete da i Crveni krst i svi zajedno na lokalnom nivou mislimo i na njih i sami na sebe. Mnogo dobro sarađujemo, pa vidjet ćemo u buduće. Što kažu, Crveni krst treba svakome i zdravima i ne daj Bože bolesnima i kome, što kažu, treba pomoć i kome ne treba, nek imamo i. U udruženju penzionera Nova Pazova ističu da su po prvi put organizovali preventivne preglede za svoje članove, kojih je trenutno 312. Zadovoljni su odzivom akciji, a sa Crvenim krstom imaju odličnu saradnju i nadaju se da će se ona nastaviti.